Malta je poništila vizu zvaničnoj predstavnici Ministarstva spoljnih poslova Rusije Mariji Zaharovoj na sednici Saveta ministara spoljnih poslova OEBS-a uoči polaska ruske delegacije iz Moskve na događaj. Poništavanje vize portparolu Ministarstva spoljnih poslova Rusije Mariji Zaharovoj, koju je već bilo izdalo malteško predstavništvo uoči događaja sa obrazloženjem zbog okolnosti koje su van njihove kontrole, predstavlja slučaj bez presedana, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Kako se ističe, aktuelna kriza sa OEBS-om posljedica je destruktivnih akcija niza zapadnih zemalja koje koriste tu platformu za sopstvene interese. Sa ovakvim stanjem OEBS-a problematično je govoriti o bilo kakvoj ulozi te institucije u kontekstu dubokog reformisanja sveta koje se danas dešava, napominje ruska strana. Također se navodi da bi organizacija imala koristi od tesne saradnje sa formatima kao što su ŠOS, BRICS, ZENDE. Na marginama samita ministara spoljnih poslova OEBS u Valeti planirani su bilateralni sastanci šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova sa ministrima spoljnih poslova niza zemalja, saopštio je ruski spoljnopolitički resor. Sastanak ministarskog saveta OEBS-a biće održan u Valeti, glavnom gradu Malte, 5. i 6. decembra.